Hajde da obeležimo Nedelju Evrope 2020. godine iz udobnosti naših domova. Od 9. do 15. maja Kancelarija EU i Evropska kuća na Kosovu će vam donositi ekskluzivne performanse, inspirativne govore i kreativne aktivnosti koje vam donose baš vaši omiljeni umetnici i izvođači. Sisley Jaffa, Andra, Petrit Čeku, Aleksandar Vukosavljević i Dafina Zećiri, da pomenemo samo neke od njih. Pratite naše Facebook stranice da biste se pridružili obeležavanju preko interneta. Dan Evrope 2020. Kosovo je deo evropske porodice. Ovde, za vas, sa vama.